Pa evo, nakon koliko već prošlo, dve nedelje, vratio sam se u pun trenažni proces. Hvala Bogu, zasad je sve dobro i nadam se da će tako ostati u budućnosti. Meni četvrti put ovde u Medulinu, mislim toliko smo puta i bili ovde, dobri, stvarno fantastični uslovi za rad, ima više terena gde možemo dovoljamo treninge. Šta da kažem, imamo dobre protivnike za taj neki nastavak naše sezone i sve u svemu super. Došle su prinove od kojih je, što bi rekli, stari novi ovi igrači Nemanja i Fića, sigurno da će nam dobro doći za nastavak sezona. Pa u nastavku prvenstva, eto, mislim, možda nezahvalno je sad iz ovog ugla govoriti šta i kako, svi se pojačavaju neki svoj određen način. Naše ambicije su visoke uvek kao i svake godine, tako da kažem, nadam se da će se to biti kako treba u nastavku sezona.